Otkriće ili nova misterija? Odgovor bismo mogli da saznamo do kraja godine. Ekonomske teme. Manjak u državnoj kasi je 35 milijardi dinara veći od predviđenog budžeta. Nije država više trošila, kaže aktuelni premijer Mirko Cvetković, već u budžet stiže manje novca, jer privreda posluje lošije. Fiskalni savet upozorava, država sve manje može da obezbedi novac za pokriće deficita i otplatu dugova. U Svetskoj banci kažu da Srbiji ne preti katastrofalni scenario, ali da će u narednih godinu i po biti teško i da su neophodne reforme. I vrućina i krivine bile su potrebne političarima i stručnjacima da dočaraju stanje srpskih financija. Temperatura u Beogradu i Srbiji dostiže nivo javnog duga, a znamo da posle vrućina često dolazi oluja. Nadam se da će biti preduzete mere da se ta oluja spreči. Srpski dug težak 15 milijardi evra praktično ključa, jer je premašio polovinu bruto domaćeg proizvoda. A minus u državnoj kasi sve je veći i na kraju godine biće, kako kaže aktuelni premijer, oko 350 miliona evra, pod uslovom da se ništa ne učini. Ako se ništa ne preduzme, to znači ako novo ministarstvo financija ne radi ništa do kraja godine. Meni nije realistično, kogoda dođe, on će normalno raditi svoj posao. I to je kao kad vozite kola i onda naiđete na krivinu i onda vam suvozač kaže ako sad ništa ne preduzmeš, sletećeš s puta. Naravno da ćeš sleteti, ali nema logike zašto ne bi okrenuo volan. Tu će svakako biti jedna trka sa vremenom. Meni je drago da čujem da se mi nalazimo u krivini, da možemo da okrenemo vola, ne bi bilo dobro da smo sleteli s puta. Pre svega za pokriće deficita i otplatu dugova Srbiji je ove godine potrebno 4,2 milijarde evra. Do sada je država obezbedila 1,7 milijardi, a nova vlada će morati da se pobrine za preostale 2,5 milijarde evra. To neće predstavljati problem, smatra Cvetković, ali ne i stručnjaci. Sužavaju se izvori za finansiranje našeg deficita, aukcije hartije od vrednosti preko kojih se država zadužuje idu slabije u poslednje vreme, tako da se pred Ministarstvom financija postavljaju novi izazovi. Alternative su poznate, mada ne i lako izvodljive. Država se može zaduživati kod komercijalnih banaka, ekonomski ne bi bilo dobro da se ide na brzu, jeftinu privatizaciju. Smatramo da će Srbija moći da finansira svoj dug, ali ako se ništa ne preduzme u narednih 6 meseci, mogli bismo da preispitamo tu procenu. Trenutno više brine cena pozemljivanja, a ne rizik da neka tržišta neće hteti da kupuju hartije od vrednosti koje izdaje Srbija. Ono u čemu su se složili svi učesnici skupa u Privrednoj komori jeste da je bitno da se nova vlada formira što pre i da preduzme mere kojima bi se privreda pokrenula, a dug stavio pod kontrolu, pre nego što se situacija pogorša. A MMF je više nego poželjan partner.